rekonstrukcija od poda do krova mesne kancelarije i mesne zajednice, kvadratura 182 kvadratna metra, vrednost radova je 40 miliona dinara i mislim da će objekat biti stvarno velepan kad se završi. Drago mi je da se radi pod budnim okom Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Novog Sada, pošto je objekat krajem 19. veka sagrađen. Jedan od najstarijih objekata u našem mestu i predstavlja jedan spomenik kulture. Baš iz tog razloga renoviranje i obnova mesne zajednice je od izuzetnog značaja za žitelje Budisave, s obzirom da svakodnevno veliki broj ljudi dolazi u mesnu zajednicu. Po završetku radova očekujemo novu fasadu i da ulepše sam centar našeg sela.